Kakvi su vaši utisci posle nastupa? Ovdje sam prvi put i bilo mi je divno, jako prijatno i očekujem da ću doći i ponovno. Ovaj repertoar koji ste izveli večeras, zaista interesantan. Od udara od svega do sada. Tako je, boga mi jako interesantno. Bilo je svega. I onako laganijih melodija i onih ritmičnih za kraj i za sam kraj, onako da se publika taman se opustila, onako misli sad će onaj allegro zvuk kad ono vi završiste. Pa, znači ja i praktikujem da kada god nastupam negde da baš napravimo da neki širi repertuar da svako nađe makar po nešto za sebe. Vi kao stvaralac, koliko ste negde iz vašeg ugla uspeli da se plasirate, da kažemo, na domaćoj sceni? I kako ste vi uopšte zadovoljni? Koliko ljudi imaju sluha za klasičnu muziku? Na moju veliku žalost, ja sam se mnogo bolje plasirao u nekim drugim zemljama nego ovde, ali to je tako. Kako su vaše očekivanja za dalje? Vi stvarate onako neumorno? Naravno, i dalje puno koncerata, komponovanje i dalje, pa eto, vidjet ćemo još. Hvala vam lepo i dođite nam ponovno. Naravno, hvala.